Zdravo, ja sam Akani, danas pričam o očekivanjima versus realnost kad si pas. I kad imaš gazdu. Misliš da možeš da jedeš šta god hoćeš i kad god hoćeš. Šta hoćeš? Uzmi. Čekaj, da je pomognem ili da izabere sama. Ajde, čekaj. Pa ovo ti bilo što. Uzmi. Ju, ispalavila ja. Poštuju tvoj privatni prostor. Akane, a mogu te pomazim? A? Mogu te pomazim? Mogu? O. Okej, dobro. Ćao. Šta radi? Šta radi moja kuća? Šta radi moja kuća? Šta radi moja kuća? Koliko ne voli ovo. Može ko mekano. Ceo dan spavaš. Evo tako, dođi ko mene. Dođi ko mene. Aj, moj. Koliko je nerviram. Joj. Kako meni reži, a tebi ne reži. Čaškaju te kad god poželiš. Hvala, Akane. Hvala. Nikad te ne teraj da snimaš klipove protiv svoje volje. Nadam se vam se svidio ovaj klip. Ne zaboravite da lupite taj subscribe i da pogledate klip na Refreshtube kanalu na jako sličnu temu.